Mi imamo dobru saradnju sa kancelarijom, ja to moram da istaknem, sa svim službama i sa Putevima Srbije i sa Ministarstvom odbrane. Imali smo značajnu pomoć, ali razmere katastrofe su zaista velike. Ono što u narednom periodu očekujemo, a to smo istakli na današnjem sastanku sa potpredsednicom vlade, jeste finansijska sredstva za izvedene radove koje je opština Bajina Bašta angažovala. Znate da na svakih 100 metara maltene smo imali klizišta. Putevi Srbije dosta se dobro bore na državnim putevima, na lokalnim nešto, vrlo malo su intervenisali, još im nisu odobrena sredstva da ozbiljnije uđu u sanaciju lokalnih puteva. Za par dana će Srbija vode krenuti intervenciju u Bajinoj Bašti, do sada nisu, mi smo to sve sami. Sve te vodotokove sami smo uredili, sami smo vratili, bukvalno trebalo je se probiti do svake njive. Ne možemo te ljude ostaviti da budu socijalni slučaj. Morala je malena da se obere, sada mora da se ostali poljoprivredni radovi izvedu. Znate da je Bajina Bašta ima 1500 km lokalnih puteva. Očekujemo pomoć Republike u plaćanju izvedenih radova. Ja se nadam da će ovaj današnji sastanak sa ministarkom uroditi plodom, da ćemo dobiti neka konkretne odgovore na pitanja. Mogu vam reći da smo zadovoljni sastankom, da je bio jako korektan i konkretan.